Dobrodošli u još jedan Oblakodarov salon. Ove srede u gostima su nam na naše veliko zadovoljstvo Miloš Turinski, PR Infostuda i Anja Jokić, programska asistentkinja KOMS-a. Miloše, Anja, dobrodošli. Bolje vas našli. Zdravo. I hvala što ste se odazvali. Tema o kojoj danas govorimo jesu mladi na tržištu rada i pre nego što zapravo dođemo do momenta da ste sada vi ti koji na neki način pomažete mladima, mnogim od njih je to i prvo zaposlenje. Jel se sećate možda vaših početaka, odnosno prvih zaposlenja ili, evo, na primjer, Anja, možemo od tebe da krenemo. Ti si i u KOMS došla kao praktikantkinja. Tako je. Je li ti to bilo prvo zaposlenje ili si radila nešto pre toga? Pa zapravo radila sam neke poslove ranije. To su još onako bili honorarni poslovi u smislu dok sam studirala. Ja sam radila na jednom mestu pre KOMS-a, doduše najčešće zbog vrijednosti, prosto nisam delila vrijednosti tog mesta, tako da je to bio jedan razloga zašto sam to prestala radim, ali jeste u KOMS sam došla kao praktikantkinja i zaista tu, kad već pričamo o tržištu rada, smatram da je bitno da napomenem da na toj praksi zaista moj rad se jeste vrednovao, da je to bila jedna plaćena praksa i isto tako da smo vrlo brzo nas tri koje smo bile u tom momentu na praksi negde uvidele da postoji mogućnost da ostanemo tu kao zaposlene. Zapravo naš tim trenutno broji 9 članova i članica, od toga dva su praktikanta, a gotovo svi ostali su došli putem programa praksa u KOMS. Trenutno sam tu programska asistentkinja i zapravo to je bio, kada sam dobila tu poziciju, to je bio moj prvi ugovor o radu, tako da hajde da kažemo da zapravo to i jeste bilo zvanično moje prvo zaposlenje. Malo je duža uvertira, ali mislim da je bitno napomenuti. Ali je detaljno. Da. Miloše, kako je tvoje iskustvo? Manje više slična priča, pošto upravo u tome svemu zapravo i čuči taj put do posla. Baš bukvalno preko prakse, jer ja sam studirao menadžment u medijima na smeru za PR i marketing, ali su me mediji interesovali šire u smislu novinarstva, pa sam se tako prijavljivao za razne prakse tokom studiranja i posljednja mi je bila na televiziji u Novom Sadu, pošto sam tamo studirao i odatle sam, gde su me posle te prakse, ta praksa je trajala nekih 6 meseci i gde sam opet za džabe radio, to je opet za sticanje tog znanja i iskustva, ali sam se tokom tih 6 meseci izgleda i pokazao, pošto su mi posle 6 meseci ponudili taj prvi posao na televiziji i ujedno to je bio tako i moj prvi ugovor za rad. O radu. Da, o radu. Sad, pomenuli ste dosta stvari i nekako i Infostud i KOMS rade sa mladima. Kao što sam već pomenula, pomažu im da dođu do tog nekog zaposlenja, bilo ono prvo ili kakvo god, zadovoljavajuće recimo, jer svi teže ka nekom poslu na kom će biti zadovoljni. I pomenuli ste dosta stvari koje zapravo ispitujete u svojim istraživanjima. To su, na primjer, vrednosti mesta na kome ti mladi rade. Onda u obzir uzimaju i okruženje, zapravo radno, odnosno međuljudske odnose, da tako kažemo. Plata je na prvom mestu i čini mi se da ste i Infostud i KOMS došli do istih rezultata, da zapravo mladi najviše vrednuju taj novčani dohodak zapravo koji će dobiti za svoj rad. Kod nas nije tako, ja odmah da kažem, pošto ove istraživanja pokazuju već godinama unazad sasvim drugu priču. Pošto mi kad sprovodimo istraživanje, a za početak volimo da kažemo da kod nas se pronalaze prvi ili novi poslovi. I tako da imamo razne kategorije. Mladi su svako jedna od tih kategorija i ujedno su osetljiva kategorija kada pričamo o njima baš zbog tog pronalaska tog prvog posla. E sada, kada pričamo o njihovim željama i što oni gledaju kod budućeg poslodavca potencijalnog, postoji razlika. Mi delimo u 3 grupe kada radimo istraživanja: zaposleni, nezaposleni i oni mladi koji se i dalje školuju i koji tek očekuju prvo zaposlenje. Plata je najbitnija kod ljudi koji nisu zaposleni, koji traže posao, koji su u tom procesu. Baš iz tog razloga zato što nemaju platu, nemaju osnovna sredstva za život. Kod zaposlenih i kod mladih postoji drugačija priča. Mislim da su negde na istim frekvencijama, pošto kao što i ove što rade, shvataju da su međuljudski odnosi na prvom mestu. Plata je godinama unazad bila i kod mladih i kod ovih zaposlenih je bila na 3., 4. mestu ove godine, to jest ove krizne 2020. prethodne. Zbog korone je došlo do 2. mesta, ali definitivno nije na prvom mestu. Posle su to naše mogućnosti za napredovanje i vrednovanje od strane šefa ili menadžera. Ja mislim da što mlađe generacije dolaze, da više uviđaju šta su prave vrednosti i šta ih čeka na tom poslu i šta su zaista bitne stvari. Jer na tom poslu treba da provedu dobar deo dana, to vam je 8 sati dnevno. Većina, jel? Tako je.
I jednostavno, ako nemate sve ovo što sam sad prethodno naveo, od dobrih međuljudskih odnosa do vrednovanja od strane šefa, mogućnosti napredovanja i učenja, vi ćete tu brzo se zasititi i brzo dodajete se tog posla. Znači, svi traže neki kvalitetan posao gde mogu da se istaknu, nauče i da tu zaista doprinose zajedno sa firmom, a i firmi da zajedno doprinose. Mi negdje dolazimo do sličnih podataka, doduše kroz alternativni izveštaj o položaju potreba mladih prvenstveno ispitujemo ovu temu, međutim on je dosta uopšteniji, tako da nisu na ovaj način diverzifikovani podaci, tako sam vrlo i ja zadovoljna da čujem na koji način postoji neka gradacija, ali da, svakako jeste da je plata jedan od bitnih faktora, ali stvarno ne zaostaju želja za napredovanjem, to koliko je radno okruženje bitno, ali isto tako i koliko je radno vrijeme. Tako da su to negde zaista faktori koji su mladim ljudima bitni. Nije da je plata primarna. Samo bi se nadovezao, upravo se to desilo 2020. tokom godine korone. Mi, na primjer, nismo imali svih prethodnih godina fleksibilnost kao stavku, što se tiče radnog vremena i radnog odnosa. Ona se prvi put pojavila da su mladi najviše istakli da im je fleksibilnost rada od kuće, rada iz kancelarije i radnog vremena. Jedna od bitnijih stavki našla se čak na 5. mestu. To se nijedne godine prethodnih nije dešavalo. Da, mislim, pandemija je svakako promenila dosta okolnosti i životne, pogotovo ove situacije na tržištu rada. O tome ćemo nešto kasnije, pošto je to tema za sebe zapravo. Ali evo, kada govorimo uopšte o mladima i njihovom interesovanju za taj neki prvi posao, čini mi se da se oni sve ranije interesuju, da ostvaruju neku finansijsku dobit radeći neki posao. Da li oni znaju koja su njihova radna prava? Pa slabo. I da li sebe precenjuju kada konkurišu za neki posao, da li se podcenjuju ili su zapravo tu negde realni i svesni svojih kvalifikacija kada apliciraju za neki posao? To je više različitih priča, ali slabo. Ono što je zapravo došlo negde u prvi plan kada pričamo o pravima generalno svakog zaposlenog, a sad najčešće mladih, više nije bitno da li vam je ugovor na određeno ili neodređeno. Više niko to ne gleda, bitno je da dobijete ugovor o radu. Ugovor na neodređeno vam svako dolazi posle 2 godine zaposlenja, ali to zaista više nikom nije bitno i niko ne obraća pažnju toliko, nego konkuriše se na posao da biste dobili ugovor o radu, kakav on bio. Tako da mladi generalno ne ulaze više toliko u tu priču, ne razmišljaju nešto preterano o temama koje su bitne za radna prava ili kršenja radnog prava. Tako da mi smo se tome posvetili jako puno u prethodnih 2 godine, da pišemo tekstove o tome da bi što više edukovali, da bi svako znao koje su mu prava i šta može da očekuje kada dođe kod određenog poslodavca. I šta poslodavac zapravo ne sme da radi, šta sme, šta svaki zaposleni ima kao pravo da sprovede, šta ne. I recimo šta neki zaposleni ne sme da radi, a u praksi radi. Tema mobinga je, na primjer, uvek isticala se u prvi plan i tog negde psihičkog zlostavljanja na radu. To je uvek bila priča i tu uvek dobijemo kao komentar da je u mnogo firma se dešava, naročito na jugu Srbije. Kada smo počeli da pišemo, na primjer, na te teme, dobili smo jako puno komentara da niko zaista ne zna šta može da uradi u tom slučaju. Da li sme da prijavi, kome da prijavi, kako da prijavi. Imali smo situaciju zloupotrebe mesta oglasa koji se, na primjer, objavio da ne ispunjava sve one kriterijume koje je navedeno u oglasu, da se zapravo dešava nešto drugo, da se dešava neka potencijalna prevara. Takođe ne znaju kome treba da prijave, misle da smo mi kanal gde oni kome treba da napišu i da mi možemo da sprovedemo neke mere. Trudimo se da ih sve uputimo na nadležne institucije i da im damo tekstualno objašnjenje zaista gde šta treba da urade, jer jednostavno svaki radnik zaslužuje da ima puna prava, pogotovo kad ste mladi, kad dolazite u prvo okruženje gde treba da steknete neke svoje prve radne navike, da shvatite i da idete na posao koji volite, da budete u dobrom okruženju, a ne da sa druge strane dobijate već odmah da imate neke stresove i da bežite od posla i da ne znate šta dalje da tražite. Ja bih se nadovezala baš ovako na radna prava, posebno jedna oblast koja se zove prava mladih i generalno mislim da onako i kod nas je to novi koncept i mi u kojem se stvarno pokušavamo mnogo više da se bavimo ovom temom i poseban deo prava mladih jesu radna prava mladih. Sad bih voljela da objasnim, nadam se da neću puno dužiti, ali prosto prava mladih jesu neki koncept koji nije normativno definisan. Dakle, to je, prosto se postavlja
pitanje koliko su mladi u mogućnosti da uživaju u potpunosti sva svoja ljudska prava, uključujući i pravo na rad, zato što često dolazi do te diskriminacije na osnovu godina. Bilo to kada apliciraju na posao, da li su dovoljno kvalifikovani, mogućnosti da napreduju zbog svojih godina, mogućnosti da uopšte nađu adekvatno plaćeni rad koji nije ispod nacionalnog prosječnog nivoa, da li su njihove prakse plaćene i slično. Tako da je to neki koncept koji mi zapravo želimo posebno mladima kao jednoj posebnoj društvenoj kategoriji da skrenemo pažnju između ostalog i na njihova radna prava. Čini se da nisu svesni, obzirom da i dok sam ja još bila na studijama, negdje kada smo i mi pronalazili prve poslove, prve prakse, često je to onako, su mladi ili bar moji prijatelji iz okruženja, čini se i drugi mladi, bili voljni da rade volonterske poslove i to je onako jedan veliki problem, obzirom da se volontiranje i prakse i sticanje praktičnih iskustava često mešaju i da se zloupotrebljavaju ovi termini ili negdje kažem svesno ili namjerno mešaju. Ali iz prostog razloga da, mladi su spremni da rade neplaćene prakse zato što smatraju da im je to, da će im to omogućiti da kasnije nađu bolju poziciju. Onda se zatim postavlja pitanje gde je i kako evidentirana ta njihova praksa, na koji način se dalje vrednuje. Tako da to svakako predstavlja nešto što je kršenje njihovih radnih prava, a na što oni pristaju jer prosto nisu svesni da postoji nešto što bi moglo da štiti. Kao što sam rekla, sama prava mladih nisu normirana, ali svakako da postoje određeni mehanizmi na koji oni mogu da se štite da se zaštite kao mladi ljudi ili kao ta posebna kategorija, ali mislim da oni nedovoljno znaju i nedovoljno prepoznaju značaj ovih mehanizma. I istraživanje, taj alternativni izveštaj zapravo koji si ti, Anja, i pomenula, koji je KOMS objavio za 2020. godinu, je pokazao da su mladi uglavnom zadovoljni poslovima kojim se bave. Sad, je li to u skladu sa vašim, Miloš, istraživanjima, je li mladi traže i druge poslove, pa to pokazuje da baš i nisu toliko zadovoljni ili ipak jesu? Traže idealne poslove zapravo. Što zapravo ne postoji. Tako je. Mislim, morate pronaći posao koji volite, a i kad pronađete posao koji volite, opet ćete tražiti nešto idealno u toj oblasti. I uvek ćete tražiti za nečem volite. Ali upravo je to negde, ja bih rekao, čar nove generacija, što nikad nestaju i uvek traže dalje i traže bolje. I nema više onih starinskih metoda kada dođemo do jednog posla, tu ćemo da sedimo do penzije, to je davnih dana prošlo, pa mislim da je to prošlo već i sa milenijalcima zapravo, ali ova nova Y generacija, Z kako se zove, oni su još snalažljiviji i željni da pronađu stvarno to nešto bolje, nešto novo, da idu od jednog do drugog. Nekako su, sa te strane nekako možemo s jedne da postavimo da su nestalni i nestabilni, pa ako gledamo iz ugla poslodavca, to im nije dovoljno dobar kadar, jer će otići kad tad i otići će brzo. Sa druge strane, svako treba da se pronađe, svako treba da nađe zaista ono što mu odgovara, pa sad, ako će se zadržati godinu dana, godinu i po dana, do poslodavca je da ga zadrži i da mu pruži sve te uslove i da mu pruži sve to znanje što mu je potrebno, pa će ostati 2 godine, ostaće 3 godine. Tako da mladi stvarno traže i u potrazi su uvek zadovoljni su kad pronađu posao, to je tačno, zato što ga teško pronalaze, naročito kad je u pitanju prvo zaposlenje, ali su zato skloni i posle tog prvog sve brže i brže da pronalaze nova posla. Ja bih se nadovezala na to što rečeno i posebno što se tiče fluktuacije i mladih i baš jedna od stvari jeste to koliko su mladi vrednovani u radnom okruženju i da se nekada primat daje starijim radnicima pa zato možda nekad osim što stiču znanje, steknu određeno znanje ali možda ne mogu da napreduju pa je to razlog zašto će odlučiti da promene posao. Moram da napomenem da je to situacija u Srbiji ili to je situacija u Evropi i svugde u svijetu i kada god se krene sa bilo kakvim i manjim istraživanjem baš radnih prava mladih, to su negde podaci na koje se ne ilazi. Što se tiče mladih, posebno ova generacija Z, meni je jako interesantno kada imamo neke učesnike i učesnice različitih aktivnosti. Uglavnom su to usmerene na konkretno omladinski rad, odnosno omladinsku politiku, izvinim sam, pošto to je naša primarnija oblast rada, odnosno primarna, ali recimo meni je fascinantno što mladi koji imaju 15 godina, ne znam, pošalju nam CV, zainteresovani su za volontiranje u okviru KOMS-a, ne znam, imaju LinkedIn. Dok sam ja LinkedIn napravila onako, recimo, prošle godine, mislim da ga ne koristim nikada. Sad koliko je dobro, ali mi je jako interesantno koliko imaju tu svijest o radu, želji da napreduju, želji da rade praksi i opet kažem volontiraju, što opet mi je malo žao jer se ta dva pojma mešaju, ali od
vrlo ranih dana, dok smo recimo većina mladih koji uđe u priču omladinske politike, omladinskog aktivizma, tada je aktivno kroz volontiranje, ali čisto su im da u tom momentu su, barem ljudi koji su mojih godina, imali svest o tome. Da, čini se da su mlađe generacije, upravo Y o kojoj pričamo, da sem što su snalažljiviji nekako, mislim da su i u dobroj meri proaktivni, pa upravo zato i evo, kao što smo sad čuli, od 15. godine već kreću negde da pronalaze da li volontiranje, praksu ili bilo šta, imaju tu želju da nešto nauče na vreme, kao da negde uvijek žure, ali dobro je to što žure, zapravo jer će im doneti, ja kažem opet, kada pričamo o volontiranju i o praksi, jesu dva različita pojma i jesu različito definisani, ali i da je neplaćeno i jedno i drugo, to je uvek vredno, zato što nosi iskustvo sa sobom. A to je ono što ćete staviti u CV kada ćete krenuti da konkurišete za neke ozbiljnije poslove u struci i slično. Jel to uopšte i dalje važi? Jer u jednom momentu je dosta bilo aktuelno i stavljao se akcenat na to odradi, bit će ti dobro za CV. Jel se to promenilo među vremenu? Nije. CV vam je ključna stavka za svaki posao i sve stavke koje navedete, a koje su relevantne za posao za kojim konkurišete, su i tekako bitni. Ja uvek volim da kažem da gledate na CV kao vaš marketinški alat. Vi imate, to je vaš prvi kontakt sa nekim, zamislite da se upoznajete sa nekim, da trebate da se predstavite u 30 sekundi. Ajde smislite šta ćete da kažete tom nekom u 30 sekundi da sebe predstavite u što boljem svetlu. Tako vam dođe i sa CV-em. Vi CV šaljete poslodavcu, čak i manje od 30 sekundi, ali po nekim istraživanjima koje su pokazala da HR menadžer uradi screening, pregled CV-a posle konkursa, da mu treba 8 sekundi u proseku da pronađe sve ključne stavke i da vidi da li idete dalje ili ne idete dalje. Eto, sad zamislite to vreme, zamislite CV kao marketinški alat koji želite da se predstavite u što boljem svetlu i zaista vam je bitno šta ćete staviti, šta imate od iskustva. Makar to bilo volontiranje, to dosta govori o vama. Ne samo gde ste volontirali, šta ste radili, nego i to samo činjenica da ste volontirali. Praksa takođe. Na kojim mestima, šta ste naučili. Jako je bitno i tu kad stavite pohađao sam praksu tu i tu, na tom i tom mestu. Objasnite šta ste radili i šta ste doprineli. Jer to će vam doneti taj plus. I možda ulazak u sledeći krug. Kratak kurs za pisanje CV-a. Tako je. Ja bih se nadovezala i ovo, mislim da nije loše ne nužno kao radno iskustvo, ali pomenuti uvek je volontersko iskustvo zato što se to pokazuje želja pojedinca i pojedinke da doprinese svojoj zajednici. Bilo to neka lokalna zajednica, bilo to neko okruženje i pokazuje određenu proaktivnost, što mislim da možda u nekom momentu smo izgradili školsko igralište, ali u sledećem ćemo biti spremni da u nekoj firmi, kompaniji doprinesemo, budemo proaktivni, dajemo određene predloge, sugestije. Mislim da je, ne znam, mislim zapravo da jeste CV bitan i ukoliko je usmeren. Mislim da postoje neko ljudi koji malo vole da svaštare, pa ukoliko navedu iskustva koje možda nisu nužno za poziciju relevantna, ali ukoliko zaista imamo negde fokusiran pristup i aktivnosti kojima pristupamo, naravno verujem da možemo imati više različitih oblasti interesovanja ukoliko su negde slična, ali mislim da nas onako i profilišu. Sve i da je to bila praksa, sve da je to bilo volontiranje, omladinske ili studentske razmene, pokazuje šta je to nešto, šta smo mi naučili, koje su to naše oblasti interesovanje ili u ostalom ekspertiza u kojoj želimo da se gradimo. Tako da mislim da svakako da je bitno. I negdje dolazimo do zaključka da zapravo formalno obrazovanje nije toliko bitno koliko je ono neformalno zapravo, da kažemo, presuđuje u tim nekim situacijama. Da, kao formalno je svakako neophodno, ali bez neformalnog... Ne bih ja isključivo jedno od drugog, svakako oba su zaista vrlo bitna, ali da, neformalno je ono sve što ste doprinili, sad smo čuli upravo, ja uvek govorim, nije samo i praksa i volontiranje, ali i studentske organizacije govore dosta o vama. Znači vi ste nešto radili, ta proaktivnost je zaista ono što doprinosi i što vas izdvaja od drugih. Uvek. Znači, i za prvi posao i za sve dalje što konkurišete. Pa bitno je, negde se često čuje kako sistem formalnog obrazovanja nije u skladu sa potrebama tržišta rada i zaista smatram da postoji potreba da se to napredi, ali ne mislim da nužno formalno obrazovanje treba da bude kreirano tako da zadovoljava isključivo potrebe tržišta rada. U određenim profesijama da, naravno, ali mislim da formalno obrazovanje treba negde da nas uči i formira kao aktivne građane i građanke, da prosto razvija kritičko
kritičku svijest, tu proaktivnost, dakle da se neke različite ideje i mišljenja, što se kaže, saseku u korijenu, nego prosto da se neguje ta kultura dijaloga i kritičkog mišljenja. Tako da mislim da to i treba da bude negde takođe oblast formalnog obrazovanja, ali isto tako smatram da treba da postoji bolji sistem koji bi posebno, recimo ako su u pitanju studenti ili studentkinje, tih posebnih i završnih godina fakulteta kako bi im se ostavio prostor da oni imaju priliku da se u tom smislu karijerno razvijaju, ali isto tako i da rade određene prakse koje god da je oblast njihovog studiranja kako bi prosto bili spremni onda da izađu na tržište rada, posebno prilikom tog prvog izlaska na tržište rada, jer mislim da je negde najnezahvalniji, jer vas uvijek nekako pocenju da li imate dovoljno iskustva, da li imate i 5-6 meseci, 3 meseca radnog iskustva i kako onda naći posao uopšte sa tim, a da napomenem da nekada čak i za prakse koje su neplaćene se traži poprilično veliki set iskustava i skillova, odnosno, kako sad sam zaboravila, veština, to je reč, jako inače znam, veština koja se zahteva od osobe koja prvi put aplicira za neko mesto, posebno ukoliko je praksa, dakle to je prosto mesto i prilika za tu mladu osobu da stekne određene veštine. Tako da mislim da bi čak onda u tom smislu bilo korisno da se unapredi formalno obrazovanje. Čini se da neformalno obrazovanje i kada se sumira i to kako se formiraju mladi kao građani i građanke, često je na strani toga da se to dešava u oblasti neformalnog obrazovanja, isto tako i određene veštine koje razvijaju. Ja recimo dok sam bila na studijama mislim da sam najviše veština koje sam stekla i koje zapravo primenjujem sada prilikom posla stekla kroz neformalno obrazovanje, učešće na određenim opet treninzima, studentskim i razmenama i omladinskim razmenama i tako dalje. Još kad pričamo o tome, sada 2021. godina imamo razne digital poslove vezane za internet, rad na internetu, pa pored toga i IT poslove gde vi možete isključivo svo znanje da steknete putem neformalnog obrazovanja, da izađete iz srednje škole, gimnazije, bilo koje, i da sami ulažete u sebe kroz razne tutoriale, kurseve putem interneta, razne obuke i da dođete do prvog zaposlenja, a i dobro plaćenog posla. Tako da ima neformalno obrazovanje svoje čare, ali sa druge strane, ako pričamo o drugim poslovima, zato kažem ne bi isključivo jedno od drugog svakako. Ja bih samo dodala isto da se nadovežem, pošto je nam nekako alternativni, naša mala biblija svake godine što se tiče podataka i baš se postavilo pitanje među mladima koji su nezaposleni, kakva je njihova struktura obrazovanja i recimo najmanja je stopa nezaposlenosti među mladima koji su završili srednje stručno obrazovanje. Pa sad tu može da se dovede u pitanje s tim da možda tu negde formalno obrazovanje najviše u skladu, ali opet pitanje koliko sa potrebama tržišta rada i da su možda ti mladi negde i najspremniji kada izađu na tržište rada pa mogu i brže da nađu posao ukoliko se i nisu neformalnim putem obrazovanja sticali određene kompeticije i veštine. I evo Anja, pomenula si kako su to osobe mlade mahom sa završenom srednjom stručnom spremom, a imali smo do pre nekoliko godina situaciju na Infostudu da su zapravo za ljude tih kvalifikacija je bilo najviše oglasa i najviše su bili traženi na tržištu rada. Kakva je sada situacija? Se to izmenilo ili je i dalje isto? Mi smo deficitarno tržište rada što se tiče zanatskih zanimanja. Zanatska zanimanja kao da su pred izumiranjem. Nisu i ne daj Bože, ali kao da. Iz razloga zato što nam jako puno kadrova fali iz tih struka zanatskih. Šta se zapravo desilo? Pre korona, tako ćemo postaviti, nama su ubedljivo najtraženiji bili zanati tipa konobari, kuvari što se tiče ugostiteljstva, sa druge strane automehaničari, građevinski radnici, stolari, moleri i slično. Konobari su nestali sada tokom korone, potražnja za njima zapravo toliko, ali svi ovi ostali su ostali. I dalje su traženi i dalje su deficitarni. Desilo se to da svi smo mi negde, ja mislim, više manje te generacije gde su nas roditelji uvek terali školuj se da ne bi ostao bez posla, to jest da bi našao posao. Upiši fakultet da bi se lakše zaposlio. I svi smo onda upisivali fakultete i svi smo se školovali da bi se lakše zaposlili. Da sad ne bismo imali posao. I onda su nekako sva ova zanimanja zanatska pala u drugi pa i treći plan i nekako kod da je postalo sramota baviti se time. Čak mladi su prestali da upisuju i da traže te srednje škole sa
sa tih zanata zapravo. I nama su godinama nedostajali moleri, građevinci i slično, kuvari najviše, i mi smo godinama pričali, na primjer, za kuvare da su jako visoke zarade i visoke plate, i imali smo te godine pre 2 opet veliku potražnju za kuvarima. Sve ovi zanati i dalje su jako traženi i slabije se upisuju. Dakle, sada non-stop govorimo mladima da nije strašno baviti se ni tim zanimanjima, i ta zanimanja donose čak mnogo veću zaradu nego što će vam doneti neki završeni fakultet. Tu su zarade oko 100.000, 150, mi smo imali potražnju za zavarivačima kojih nedostaju. Mi smo uvozili zavarivače sada prošle godine u Srbiju, verovali ili ne, zato što nudile su se plate od 4.000 evra pa naviše. A nema ih. Da. Anja, šta je pokazala Mala Biblija Komsa? Mala Biblija Komsa podržava ovo. Zapravo da, negde posle onih koji nemaju zapravo ni osnovno obrazovanje, čini se da ne zaostaju previše kada se pogleda opet ta struktura. Mladi koji imaju više fakultetsko obrazovanje, to jest više obrazovanje, više stepeno obrazovanje za fakultetsko, zapravo velika stopa nezaposlenosti među njima. Opet kažem, stvarno je velika razlika, definitivno najmanje ljudi koji su završili srednje stručne škole, i nešto manje u odnosu na nezaposlene jeste za one koji su završili neke više stručne škole. Tako da mislim da ova statistika sve to odražava, da zaista negde fakultet više nije, završen fakultet i fakultetska diploma nije nužno preduslov za dobijanje posla. I mislim da negde nekada i fali ta međugeneracijska solidarnost, zato što u vrijeme naših roditelja je bilo drugačije i očekivalo se, odnosno znalo se da kada neko završi fakultet ima zagarantovan posao, što smo pričali, narednih 30 godina, a dok trenutno među našom generacijom to nije slučaj i dosta se teže pronalazi posao. I svi su upisivali mahom godinama, i to je godinama trajalo zato što je bilo prestižno. Pravo, ekonomiju, medicinu, a to su bili poslovi koji su pretrpani i gde nije bilo velike potražnje za tim kadrovima. Mi smo imali situaciju pre izbijanja krize sa koronom da je medicinski fakultet najtraženiji i najviše ga ljudi upisuju. A svega, na primjer kod nas, je bilo svega 2% oglasa koji su se odnosili na medicinsku struku. I šta se zapravo dešavalo? Ti ljudi su odlazili u inostranstvo da bi našli posao. A svi ovi drugi koji su nam falili kadrovi nam nedostaju zato što se ne upisuju i smanjuju se kvote, tako kako srednje škole, kako ne dobijaju đaki koji hoće da pohađaju određeni smer, tako smanjuju kvote i jednostavno kadrovi su izumirali u tom momentu. I čini se da je nekako ta generacija, pominjali smo ih do sad, milenijalaca, što ja mislim da i mi ovdje svi jesmo, nekako je bila prelomna i zapravo su oni sad nekako nesnađeni, to jest mi, jer se dosta situacija na tržištu rada promenila i dalje sad imamo neke roditeljske savete ili slične stvari, ali kako je sad to uticalo na generaciju koja je došla posle milenijalaca, zapravo tu generaciju Z? Čini se da su oni sve više okrenuti ka digitalnom i je li to onda budućnost ili šta zapravo treba gledati? Da li treba školovati sebe za posao koji nam se potencijalno dopada ili mi mislimo da nam se dopada, ili zapravo treba da pratimo tržište rada i da gledamo šta se tu traži? Ja ću uvek biti stava, i tog stava sam već godinama, da trebate da radite ono što volite i ono što vam se sviđa, a ne da se nužno prati tržište rada. Iz kog razloga imamo situaciju kada je urađen program prekvalifikacije u IT pre 2-3 godine, što je država sprovodila. Imali smo masovno prijavljivanje iz razloga zašto su svi očekivali da će posle prekvalifikacije postati programeri i imati visoke zarade. Ne možete da se bavite poslom koji ne volite i koji ne razumete samo da bi imali visoku zaradu, jer to ne vodi nikuda. I ti svi koji su bili na programu prekvalifikacije nisu shvatili da im je to samo osnovni korak, da oni moraju da se nadograđuju, da uče tokom celog života i da ulažu u sebe i u posao da bi dobili tu visoku zaradu, nego su mislili po izlasku gotovo. Tako da uvek je rešenje naći posao koji volite, koji vam se sviđa, ulagati u to, truditi se i jednostavno i raditi ono što volite. A sa druge strane, ono što sam hteo da kažem jeste da i mladi sada, svi kažu različite su generacije sada između nove i milenijalaca. Kao, oni znaju šta hoće. Ja mislim da su oni samo glasniji. I mi smo svi znali šta hoćemo, samo nas niko nije pitao i mi se nismo toliko izražavali. Jednostavno su sada, samo mladi su sve glasniji i glasniji i hoće svoje prava i hoće da istaknu ono što je njima potrebno.
Ne vidim ja tu neku drastičnu razliku, sem ovog sad malo pre što sam pričao, što su agilniji, što su brže spremni za promenu, da pronađu novi posao i slično. Što se tiče toga da li pratiti tržište rada ili nešto što nam se dopada, ja sam istog stava, tako sam negdje i ja birala svoj karijerni put. Zapravo sam išla u srednju stručnu školu ekonomsku, odlučila da upišem fakultet političkih nauka koji je svako vjerojatno manje lukrativan put koji sam mogla da odaberem, ali negdje iz svog okruženja i možda na svom primjeru mislim da je to bolji put, baš zbog toga što kad radite nešto što vam se dopada, mnogo više imate želju da radite na tome i čak i nekada kada, opet kažem i u svom okruženju, kada su moji prijatelji birali poslove koji su možda manje lukrativni, na duže staze im se više isplatilo to što su odabrali nešto što im se dopada. Mislim da je cijela generacija, ove generacije ili i milenijalci i Z, da su svi onako pomalo radoholičari, tako da s te strane i da često i pregorevamo, ali baš ako imamo neki posao ili neki hobi koji želimo da pretvorimo u posao koji volimo, mislim da mnogo više radimo na tome i da nam mnogo lakše sve to pada. Tako da i nekako, ne znam, verujem da kada radimo nešto svim srcem, ovo jako kliše zvuči, ali mnogo više truda, ljubavi i energije ulažemo u sve to i mislim da su rezultati svakako bolji. Jeste kliše, ali je surova istina. Izvijem se, baš sam skoro pričala i sa svojim prijateljima o tome i sa jednom drugaricom koja je poprilično prestižne fakultete završila u inostranstvu i kao, da li želim da radim non stop, da ne znam, da radim 20 sati dnevno ili želim da radim neki posao koji me ispunjava, mislim da bi na kraju odabrala posao koji me ispunjava i mnogo mi je drago što dosta ljudi u mom okruženju tako razmišlja i što svi negde više biraju to da imaju izbalansiran poslovni život koji smatraju da je odgovarajući, kom su zadovoljni, ali isto tako da ostavljaju prostora i za svoj lični život. Sad, kako onda možemo da tumačimo fenomen, Miloše, ti ćeš nam to bolje ispričati, famoznog Viber ili Viber oglasa koji je dospeo u sve medije preko noći zbog izraženog interesovanja za taj posao? To se desilo samo jednom, da napomenem, to je bilo pre 2 godine. Zapravo, poslodavac je bio stranac iz Amerike i kod njih je vjerovatno to aktuelno, ali oglas je bio tako nedefinisan da su ovdje mnogo digli buku oko toga kako neko može dete čuvati, malo dete preko Vibera da ga gleda putem kamere. A zapravo poslodavac nije objašnjavao šta se zapravo i kakav je američki zakon. Mislim da i kod nas slična priča važi, nisam siguran, ali u Americi je sigurno da vi dete mlađe od 13 godina ne smijete ostavljati samo u kući. Dakle, ovo se odnosilo na dete koje je starije od 13 godina, da jednostavno budete u komunikaciji sa njim, da pričate. Bilo je potrebno poznavanje engleskog jezika, dobra internet konekcija i smart telefon. To su 3 kvalifikacije koje je traženo od vas. Upravo zbog toga je bila velika potražnja i mi smo, to je u toku jednog dana, 24 sata, ako se ne varam, imali preko 1300 prijeva za taj oglas za posao. Ali evo, to su vam kvalifikacije, znači vi možete sediti kod kuće na vašem mobilnom telefonu, satnica je bila duplo više plaćena nego što je to ovdje normalna satnica dadilje i ništa se nije očekivalo od vas sem da razgovarate s tim detetom. To je lak posao i lake pare, što bi se reklo, i to objašnjava jednostavno taj veliki broj prijava. Taj oglas se više nije pojavljivao, kako se završio, ne znam, pošto je velika buka, ne znam kako je poslodavac reagovao na to, pošto je toliko velika buka, ja ne pamtim da je bila dignuta oko nijednog oglasa za posao, ali eto, desi se. Je li to bio posao neki dugoročniji ili? Oglas to nije navodio, jednostavno ovo su kvalifikacije koje su bile potrebne. Da li je neko dobio posao, pošto mi nemamo uvid u to ko je dobio posao, ko ne, da li je poslodavac nekog zaposlio, šta se zapravo desilo dalje, da li je neko se bavio tim poslom, tu informaciju nemamo, ali, kažem, ponavljao se nije, tako da možda ta neka osoba koja je dobila posao i dalje radi taj posao, to nećemo znati. A ako govorimo o tim nekim najtraženijim poslovima, šta pokazuju vaše istraživanja? Šta je ono čime mladi najviše žele da se bave? Recimo, evo, na Infostudu, za koje oglase je najveća zainteresovanost, odnosno broj prijava za određeni posao? Mi smo jako specifičan kao Srbija, kao zemlja generalno i nama tržište rada kao da ništa ne može da utiče na njega i na neka pomeranja drastična. Nama je oblast trgovine i prodaje najtraženija već dugi niz godina unazad, ali je najtraženija u smislu i broja oglasa koje poslodavci nude, ali i potražnje
kandidata koji konkuriše za oglas za posao. Potom, tu su administracija, mašinstvo, elektrotehnika, IT koji je definitivno polje, ali trgovina i dalje prednjači. Komunikacija, telefonski operateri, call centri, sve ono što je negde, kažem opet, vezano za tu prodaju i trgovinu, jako interesantno ljudima. Iz nekog razloga može da vam donese dosta i znanja i napredovanja, a opet i dobru zaradu sa druge strane. To je negde gde, i tu ne možemo da isključimo da li su mladi i stariji, to je zaista velika potražnja svih kategorija. Malo pre sam spomenuo deficitarna zanimanja koja nam nedostaju, IT koji je deficitaran, ali ono što mladi traže i što je sada zanimljivo, tih oglasa nema i dalje puno, su svi ovi digitalni poslovi što se bave društvenim mrežama, radom generalno preko interneta, generalno da im je potrebno samo kompjuter i internet konekcija. Mladi nekako su sve skloniji da ističu svoju kreativnost i da pokazuju svoju kreativnost kroz razne načine. Pa sad da li se bavili dizajnom, da li vodili društvene mreže, bilo što slično u toj kategoriji. Tih oglasa, kažem, nema puno i to su uglavnom agencijski poslovi sada. Agencije same sebe negde oglašavaju, ali, kažem, mladi vole sve što je vezano sa internetom da budu online i da se time ujedno i bave. Ako mogu na telefonu. Jel to onda znači da su digitalni poslovi budućnosti? Jesu u velikoj meri svakako, ali ako pričamo o digitalnom, ja tu ne isključujem ni IT, sve su ti poslovi budućnosti i idemo u tom pravcu. Sad, kako će se to razvijeti na našem tržištu, to ostaje za sad ide u dobrom pravcu, u kom će obliku to biti, to ostaje da vidimo u nekom narednom periodu. Čak nas ni ova korona nije poremetila zapravo kada pričamo o potražnji. Mislili smo kada je u jednom momentu se desio pad da će se izmešati ponuda poslova, šta će se popeti na neka prva mesta, šta će pasti, šta će nestati i slično. Uvek pitaju koji poslovi nestaju, koji su nastali. Zapravo sve je ostalo isto. Samo u manjem broju. I ne drastično, ali sve je ostalo isto na našem tržištu. Čak i u regionu, sad sam imao neke regionalne podatke, zapravo za ceo region smo radili istraživanje, ništa se nije promenilo. Balkan kod da stoji mirno šta god da se desi. Osim, recimo, produktivnosti ljudi koji su radili od kuće, evo, kom si, recimo, istraživao o tome, i podaci su bili takvi da su mladi bili manje produktivni na radu od kuće, pokazalo se u vreme ove pandemije. Koji su se faktori uticali na to? Obzirom da se to odnosi baš na istraživanje koje ispituje položaj potrebe mladih u kontekstu COVID-a, pa jeste pokazalo se da su bili manje produktivni. Međutim, mladi, dobar deo njih je zapravo i radio manje radno vreme. Meni je recimo bio zanimljiv podatak da većina u redu za vreme vanrednog stanja jeste bilo smanjeno radno vrijeme, ali čim se završilo vanredno stanje, da zapravo negde u proseku najveći broj mladih je radio od 8 do 10 sati, odnosno radili su više nego inače. Moguće je da je razlog prosto prezasićenost jer smo konstantno svi bili u zatvorenom prostoru i negdje su to i komentari ljudi koji dalje rade od kuće, da im je prosto dosadno i da se umore, da konstantno provode vrijeme u istom okruženju, da nemaju priliku da izađu ili da imaju neku rutinu. To svakako također razlog zašto mogla da im padne neproduktivnost je zato što su mladi zaista bili zabrinuti. Ne nužno svi, ali negdje oko 30% mladih je bilo i u toku vanrednog stanja i nakon zabrinuti uopšte za svoje poslove. Bili su zabrinuti ne samo za poslove, nego za svoje zdravlje, ali mnogo više za zdravlje svojih bližnjih ljudi, tako da to su sve neke stvari koje su mogle da utiču na to da se osjećaju loše, bilo psihički loše, zato što su zatvoreni, zato što brinu za zdravlje sebi bliskih ljudi, svoje zdravlje i tako dalje, tako da mislim da sve te stvari, svi ti faktori na svačiju produktivnost mogu da utiču isto tako i mladih ljudi. I negde podatak koji sam pronašla da je u aprilu mesecu za 70% pao broj oglasa, pričamo o prošloj godini, dakle u vreme kada se pandemija zahuktala. Na kraju se taj procenat ipak dosta smanjio i opet prema podatku koji sam pronašla preko Infostuda je u 2020. godini 20.000 ljudi dobilo posao. U prvih 8 meseci. Je li tako? U prvih 8 meseci to je bio podatak koji smo pustili tamo negde krajem septembra, početkom oktobra. Da, ali taj april i to vanredno stanje je jednostavno učinilo da tržište rada u Srbiji stane. U istom tom momentu kako je stalo tržište rada, tako je stalo i tržište praksi što je uticalo na sve segmente. 75% su pale ponude. Ono što je ostalo u tom datom momentu bilo je upravo sektor trgovine i prodaje, ali za prodaju životnih namirnica,
toga smo svi svesni da je to jedino funkcionisalo i jedino radilo. Transport u smislu dostave i kurira, dostavljača. I to su jednostavno sektori koji su održavali tržište rada da i dalje funkcioniše. Sektor proizvodnje, FMCG, industrija, farmacija, telekomunikacija. Ali 75% je stalo. Kako smo izašli, maja meseca tržište rada se je krenulo da se oporavlja, da se to negdje sve vraća u normalu, pa tako i tržište rada, ponuda poslova i ponuda praksi. Čak smo imali ono što je zanimljivo za mlade uvek bilo, i to je kod malog broja poslodavaca se zapravo desilo, da su bili spremni u onom momentu kada smo svi radili od kuće, da ponude da se praksa obavlja od kuće, da bi mladi i dalje imali mogućnost da pohađaju praksu, steknu iskustvo pod novonastalnim okolnostima. Tako da smo imali i tu priču sa tim praksama od kuće. Što smo pričali? Zapravo to smo i mi primetili, baš nam je bilo zanimljivo, pošto obzirom da u KOMS-u svake godine postoji određeni ciklus praksi kada dolaze novi ljudi na prakse. Zapravo u tom momentu i jesmo razmišljali kako će, ukoliko se prolongira vanredno stanje, u tom momentu nas tri o kojima sam pomenula na početku smo bile praktikantkinje. I onda smo razmišljali da li ukoliko se nastavi, da li ćemo i mi onda da radimo remote prakse, kako ćemo to da adaptiramo, kako ćemo onda ljude da uključimo u aktivnosti, ali to je onako i nama bilo poprilično interesantno i razmišljali smo da i mi nešto tako uradimo, baš zbog toga što se program praksi pokazao u KOMS-u kao vrlo uspešan i nismo želeli da se prekine i da zbog vanredne situacije onemogućimo nekim drugim mladim ljudima da steknu određene vještine. I promenio se svakako i promenila se i ta želja mladih da napuste Srbiju, što je logično, jer u protekle godini to i nije bilo moguće, ali kao razlozi za ostanak su se zapravo navodile neke stvari koje nisu baš zadovoljstvo životom ili standardom životnim, KOMS je isto objavio te podatke. Šta možemo očekivati u budućnosti? Sad je sve neizvesno zbog situacije i razvoja situacije i kako će ova 2021. izgledati generalno. Mi smo imali isto jedan zabrinjavajući podatak pre par godina kada smo baš pitali mlade zbog čega upisuju određeni fakultet, zbog čega želja generalno za učenjem, za usavršavanjem u tom polju. 25% u tom datom momentu reklo da želi to da završi, šta god da su odabrali, da bi napustilo zemlju i da bi otišlo s tim bavio inostranstvo. I to je zaista bio zabrinjavajući podatak kad smo pogledali. Ova korona ih je zadržala, mi imamo velike migracije na godišnjem nivou, nama oko 60.000 ljudi ode. Prošle godine to se stabilizovalo zbog situacije, ako tako uopšte možemo da kažemo. I sada smo dobili opet neke podatke da i dalje postoji želja da se ode u bolje. Nekada je bila priča, i to su pričali naši roditelji, kad se tada nekada davno odlazilo u inostranstvo, da su odlazili trbuhom za kruhom, a sada već ide priča da se odlazi glavom za dostojanstvo. I to je ono što mladima nedostaje. Da budu vidljivi, da budu prepoznati, da ih neko ceni, da vide da nešto mogu da stvore ovde. I zbog toga ta potreba da se ode negde. Negde da slično. Sad, nama zapravo dva različite istraživanja ću ovde da referišem kroz alternativni izveštaj, pošto svake godine sprovodi to istraživanje. Zapravo je bilo interesantno da je ove godine jako visok i dalje procenat mladih. 53% želi da ode, recimo prošle godine je bilo 64%, što je poprilično velika razlika u statistici. Onda smo radili naknadno još jedno istraživanje, opet kao što sam rekla, koje konkretno ispituje život mladih u kontekstu COVID-a i to smo malo i diverzifikovali pitanje, odnosno negdje pitali smo ih da li žele da napusti, da li planiraju u nekom momentu, tako da recimo 27% mladih uopšte ne želi, dok 27% želi, a 46% ne u ovom momentu, ali planira u budućnosti da napusti Srbiju. Ono što je još zanimljiv podatak jeste da je preko 40%, oko 41% mladih izrazio da imaju veću želju zbog cijele situacije sa COVID-om da napuste zemlju, a preko 70% mladih da misli da je situacija sa COVID-om uticala na druge mlade da oni žele da napuste zemlju. Tako da svakako da je imalo utjecaja. Dodatno zašto inače kada ispitujemo
postavljamo pitanje koji su to negde razlozi zašto mladi žele da odu. Najčešće je to dostojanstven život, mogućnost za boljim zaradom, za boljim zaposlenjem. I sad se postavlja pitanje, obzirom da mladi jesu bili nesigurni za budućnost svojih poslova, dobar deo mladih je zapravo zadržao svoje poslove, ali recimo 12% mladih je izgubilo poslove pa su naknadno vraćeni po završetku vanrednog stanja. 9% mladih je u potpunosti izgubilo poslove. I onda se postavlja pitanje, obzirom da se promenili su se uslovi rada, možda negde kvalitet rada, zarade, jer za određen broj mladih jesu opala primanja. Da li će se to uticati onda da oni žele da napuste zemlju, obzirom ako uzmemo koji su to negde razlozi zbog kojih su prethodnih godina izražavali interesovanje da isto napuste. Tako da ukoliko se situacija prolongira ovako kakva je, ukoliko budu nastavili da gube poslove ili prosto da ne budu zadovoljni kvalitetom istih, može doći do toga da sledeće godine, 12. avgusta, obzirom da svake godine izlazi istraživanje na Dan mladih, Međunarodni dan mladih, pokaže nešto veću statistiku nego ove godine. I kada zapravo pričamo o mladima na tržištu rada, kakva je razlika između mladih ljudi koji su u potrazi za poslom u recimo Beogradu, u Vojvodini u odnosu na ostatak Srbije? Su njihove potrebe drugačije? Mladi kao kategorija su definitivno osetljiva grupa i to svi znamo, ali ako već treba tako da delimo, mladi van Beograda su još osetljivija kategorija. Ne treba da delimo, ali se čini da je podeljeno. Upravo tako. U Beogradu su svi poslovi, većina poslova, ako pogledate samo strukturu i ponudu kod nas na sajtu i što se tiče praksi, a i poslova, 80% je vezano za Beograd. Sve ostalo je vezano za veće gradove u Srbiji kao što su Novi Sad, Niš, Subotica, Zrenjanin, ali opet ako gledate šire od toga, sve je manje i manje, skoro pa nikakva ponuda. Tako da nije ni čudo sve te imigracije kad pogledamo unutar naše zemlje, što svi migriraju i teže ka Beogradu ili ka ovim većim gradovima da pronađu to svoje negde prvo zaposlenje i ne treba uopšte da nas čudi sa te jedne strane. Sa druge, mladi koji ostaju u svojim mestima gde nema neke velike ponude, oni biraju taj negde lakši put, mislim lakši, da pronađu posao koji im se nudi i koji postoji. I pristaju na taj posao i tamo ostaju da se bave tim. Što se tiče regiona van Beograda i generalno Vojvodine, uvek mladi se dosta razlikuju po pitanju i različitih i stavova, negde i potreba u odnosu na ova dva. I kada pogledamo, bar nam alternativni tako pokazao, da zapravo stopa nezaposlenosti je dosta veća u zapadnoj i istočnoj Srbiji, južnoj takođe u odnosu na Beograd i Vojvodinu. Takođe, nešto što nam još je pokazalo istraživanje jeste da recimo mladi iz ovih oblasti smatraju da im je manje novca potrebno za dobar i dostojanstven život nego što smatraju mladi iz Beograda i Vojvodine, pa se onda sad dovodi pitanje kakav je njihov životni standard i kakve su njihove mogućnosti u tim regionima. Ono što bih ja napomenula jeste posebno te mlade koji dolaze iz ruralnih sredina i postoji jedan termin koji zove NEET mladi, odnosno to su oni mladi koji, i posebno mislim da su važni baš zbog tog prvog zaposlenja, koji nisu u procesu obrazovanja, neke obuke, treninga i slično. Iz prostog razloga što su oni često najugroženiji mladi i negde preti da ostanu izolovani iz svih društvenih i dalje socijalnih tokova. Dakle, to su oni mladi, kao što sam rekla, nisu zaposleni, nisu u obrazovanju, nisu u treningu. I onda negde, ukoliko ne uđu na tržište rada, to su posebno oni mladi koji dolaze iz ruralnih sredina koji imaju jako nizak nivo obrazovanja, šta onda sa njima. Dakle, to nije nešto što je trenutno, često traje od godinu dana, ako ne i više, ali nekada njih postoji mogućnost da zauvek ostanu isključeni sa tržišta rada, a posebno su to, opet kažem, mladi iz tih nekih manjih sredina, ruralnih sredina, gde ni nemaju mogućnost ni za zaposlenjem, niti dalje nekim većim stepenom obrazovanja, pa mislim da ih je važno pomenuti kada govorimo o nekim drugim regionima koja nisu Beograd, nisu Vojvodina, gdje je većina poslova, većina univerzitetskih centara i sl. I zato je bitno uvesti ih jednostavno na to tržište rada kroz razne načine i razne kanale, jer moraju da shvate da sama potraga za poslom je posao za sebe. Imam utisak da mnogo mladih to ne zna i ne shvata, nego doživljavaju to kao i kad sastavim neki CV, neki, opet namjerno kažem, poslaću ga na 100 adresa, pa šta bude.
neko će se javiti. I uvek zato ih edukujemo od samog početka, od kad uopšte kroče na tržište rada i pre nego što možda kroče na tržište rada, šta je zapravo i kakav je to proces pronalaska posla. Šta treba da znaju o CV-u, propratnom pismu, kakav CV treba da bude, šta sve treba da znaju što će da ih se tiče u nekom datom momentu, kroz razne edukacije, webinare, seminare, kroz mnoštvo YouTube klipova, tutoriala koje radimo, da se što više nauče i da što više sagledaju tu tražnju za posla kao posao i da kada priđu tome, da pristupe tome kako treba. Jer to su svi koraci koji će ih dovesti ili bar istaći kod tog poslodavca gde će i u jednom momentu konkurisati. Ja bih se samo nadovezala, nekako sad razmišljam kako ovo slušam, ali stvarno čini se da taj pronalazak posla, ako ne full time job, onda half time job u svakom slučaju, jer prosto potrebno je pronaći, istražiti različite konkurse, pronaći ono što je u skladu sa našim kvalifikacijama, interesovanjima i slično, prilagoditi naše motivaciono pismo, CV i tako dalje. Tako da mislim da svakako potraga za poslom jeste neki, kao što se rekao, posao sam za sebe. Evo, umjesto zaključka, jel bi to ujedno i bio neki vaš savjet mladima da to shvate kao posao za sebe, pronalaženje posla? Sa našeg savjeta Posla Infostud definitivno od nas uvek odlazi taj savjet. Da pristupe i pisanju CV-a kao zaista veliki posao, prilagođavanju onda istog za različite oglase za posao, takođe i drugi posao, pisanje motivacionog pisma, jer vi pristupate poslodavcu i morate da nađete poseban način od ispitivanja, sa što smo do analize svega živoga, to nije samo CV send. Znači, zaista treba da se edukuju o svemu, imaju na sajtu, mi zaista radimo na tome već godinama, ako nije na našem sajtu, uvek kažemo istražite sve moguće pre nego što uopšte pošaljete vaš prvi CV. O samom poslodavcu, makar putem društvenih mreža, interneta, drugih kanala, od nekog prijatelja, porodice, onda pronađite u tom radnom mestu da li vam uopšte odgovara, da li želite time da se bavite. Pristupite onda tom pisanju CV-u pa dalje. Zaista morate da radite na tome i da pristupite tome kao poslu, što sam malo pre rekao. Pa mi u KOMS-u se ne bavimo toliko razvojem te vrste veština, ali svakako da se bavimo zagovaranjem za prava mladih, pa uostalom i radna prava mladih, ali ono nešto što bih ja iz perspektive KOMS-a savjetovala mladima jeste da zaista poštuju sami svoja radna prava, odnosno da možda i ne prihvataju određene poslove, prakse za koje smatraju da ne poštuju njihove prava, da ukoliko je posao. Znam da je to teško i govoriti, poprilično privilegovano nešto da izgovorim, jer nekada zaista da određeni moraju da prihvate određene poslove iz prostog razloga što im od toga egzistencija zavisi, ali ukoliko imaju mogućnost da to ne čine, da negde biraju poslove i okruženje koje zaista vrednuje svoje zaposlene, posebno one koji su mladi, kojima daje se prilika da je to okruženje koje adekvatno i novčano nadoknađuje taj rad, bilo da li je praksa, bilo da li je zaista zaposlenje u smislu ugovora o radu, ugovora o autorskom delu i tako dalje, i da prosto na taj način možda uspostavljaju određeni put i budu deo određenog pravca koji će za veći kontekst mladih, veći obim mladih omogućiti da imaju dostojanstveno zaposlenje i dostojanstven rad. Opet ovde ne bih stavila akcenat i odgovornost na pojedince, to je odgovornost jednog cijelog sistema, ali ovde više negde savet kako mi kao pojedinci možda ukoliko, opet kažemo, imamo tu privilegiju, možemo da doprinesemo boljem sistemu. I samo nek budu proaktivni i nek ulažu u sebe. Jer to je uvijek dobar put. Anja, Miloše, hvala što ste bili gosti Oblakoderovog salona. Ukoliko vam se dopada ovakav sadržaj, naš rad možete podržati i putem Patreona, a link se nalazi u opisu profila.